bar otputovao u Rumuniju, nije još, ali Bože zdravlja, bit će tamo. On je dugo vremena proveo veoma bliskom životnom prostoru sa profesorom Jerotićem, sa njim delio brojne iskustva i to je pretočio u knjigu, tako da imao je za to i ličnu dozvolu od Jerotića, kada je prilikom proslave 80. rođena profesora Jerotića upriličena jedna manifestacija, a toj manifestaciji izjavio da dozvoljava jedino Simeunoviću da on o njemu na 10-godišnjicu njegove smrti kaže i napiše nešto. I evo, ova knjiga je u stvari prošle godine objavljena u samim završnim danima decembra meseca, kako bi obeležila upravo taj jubilej i kako bi bila u stvari izdata kao odgovor na jedan zavet koji je ostavio profesor Jerotić, to je da se o njemu ne govori prvih 10 godina posle njegove smrti, nego tek na 10-godišnjicu njegove smrti da se nešto kaže. To je profesor Simeunović ispunio, predao nam je taj rukopis i mi smo još malo radili na njemu da se odluči u knjigu, a onaj ko ovde nabavi ovu knjigu moće da vidi i neke fotografije i neke još ako interesantne stvari i detalje koji su prosto namenjeni čitaocu da obogati svoj doživljaj profesora Jerotića. Teško je, naime, pisati o takvim ljudima, teško je obuhvatiti ih koricama jedne knjige, a zamislite kako je bilo evanđelistima koji su pokušali da opišu samo Gospoda Hrista. Drugačiji je naravno ugao samih evanđelista, jer u njihovo vreme se nije vodilo računa o tako nekim stvarima koji su nama danas bitni. Recimo, oni ne pišu u svom evanđelju kako je Gospod izgledao, šta je imao od odeće, šta je volao da jede i tako, mislim, neke stvari koje su nama danas interesantne. Oni su u evanđeljima pisali samo ono što je bilo bitno za Hristovo delo spasenja među ljudima. Ali generalno, nezavisno od ove razlike između savremenih traganja kroz pisanu reč za velikom istorijskom ličnošću i antičkih traganja za Gospodom spasiteljem, vi vidite koliko je teško obuhvatiti jednu ličnost knjigom. Srećom, ličnost akademika Jerotića živi nekako u našoj crkvi i vidite, crkva je, tu se pokazuje zapravo prostor svih naših sabranih iskustava o nekoj ličnosti. A mislim da kad ne bi bilo crkve, onda ne bi vredele ni te emisije, ni fotografije, pa ni knjige, ništa to ne bi vredelo da nema crkve. U crkvi mi oživljavamo svoje iskustva o jednoj ličnosti, merimo njen doprinos, sagledavamo i, pazite, vrednujemo svoje iskustva, da li su dobre ili nisu dobre. Neko može da kaže, pa ja ne mislim baš najlepše o profesoru Jerotiću, za istog i tog razloga. Ali vidite, kad vi tu svoju misao osvetlite Hristom, osvetlite iz iskustva crkve, vi onda dolazite do jednog drugačijeg doživlja. Nije samo neko vaše lično, nego prosto ulazi u jedan bogočovečanski organizam i drugačije se razume. I tako, zahvaljujući crkvi, mi pamtimo svetitelje, pamtimo vladare, pamtimo onaj Božji i Bogom preobraženi ljudski lik u njima i on živi, eto, kroz vekove. Možemo danas sa sigurnošću reći da i živote svetitelja iz antičke epohe pamtimo na jako dobar način, upravo zahvaljujući tome što sva naša sjećanja i pamćenja u crkvi oživljavamo, merimo i na neki način uz Hrista trajno čuvamo. Eto i profesor Jerotić ulazi, čini mi se, u tu kategoriju, autor ga naziva prosvetiteljem našeg vremena i ja se slažem da je njegova uloga zaista bila prosvetiteljska, ali ona je kao takva nezamisliva bez crkve.
i njegov podvig, njegov učinak bi bio nezamisliv bez crkve. Tako da, hvala Bogu koji je takve poslanike dao nama i koji nam se zapravo kroz rad takvih ljudi javio i pružio nam odgovore na dalja pitanja, naše pitanje. Eto, to su neke misli o ovih knjigama. Vi naravno možete da postavite neko pitanje. Ja ću samo za kraj reći da mi očekujemo, Bože zdravlje, u ovoj godini još nekoliko izdanja iz oblasti veštačke inteligencije, iz oblasti dobrotoljublja, iz oblasti nekih doktorata. Očekujemo, publikujemo i prevod doktorata njegove svetosti na srpski jezik i tako dalje. Biće tu još vrednih i zanimljivih studija o rodnoj revoluciji, opasnosti rodno-senzitivnog jezika za prosto pravo, autentično, duhovno biće čoveka. Sve su to važne teme kojih se dotičemo i nadam se da ćemo kroz dalji rad uspeti da dajemo što više odgovora na pitanja koja nas muče. Ovde, ko od vas želi, može da i nabavi neku knjigu. Tu je naš kolega Zarija, naš divni mladi student i saradnik koji nam pomaže puno u našim aktivnostima. On je tu spreman da vam objasni, da vam predstavi knjigu i da možete videti. Sad ću ja da nastupim kao pravi komercijalni, kad je danas i samo danas. Knjiga se prodaje bez rabata, znači po ceni koja je, da kažem, najosnovnija i niža od nje ne može biti ni u jednoj radnji. Eto, to je prosto naša mogućnost da to tako nešto dozvolimo i bez želje da se nešto zaradi. Želja je da dođete do samih knjiga jer mislimo da je to naša najvažnija poslanje.